Dragi naši gledalci, dobar dan. Ovo je emisija Kratko, radio televizije EuroMJ, vaše televizije. A u emisiji Kratko vas informišemo o najnovijim vestima, događajima i zbivanjima u našoj opštini. Ja sam Božidar Spasić, imam vesti za vas. A opet da vidimo šta smo danas zabeležili kamerom televizije EuroMJ za vas. Naša televizija učestvovala na republičkom sastanku oko strategije razvoja radiodifuznih ustanova naše republike. Kladovski đaci, dobri učenici, ali jedva čekaju raspust. Duga je to bila školska godina. Puno zaslužen odmor i raspust za naše đake. Ove tri mlade gospojice upravo su išle u školu. Šta ste na raspust? Ja idem kod tete u Bor. U Bor, ti ideš u Bor, a gde ti ideš? Ja mislim da ostajem kući. Ostaješ kuća, a ti? Ja kod babe u Teki. Pa ti iz Tekija? Da, A kako se zove baba? Baba Svetlana Ceranović. Svetlana Ceranović. A ti ovde šta ćeš da radiš u Slavu? Pa ne znam, Igrat ću se tako. Ajde, imamo sad ocene. Koliko imaš petice? Pa imam dosta. Ćeš da budeš odličan? Pa mislim. E sad, važno da budeš odličan ili vrlo? Jer se vi takmičite kao drugarice? Pa ja se takmičim da budem odlična. Ali ne mora da znači sa svim peticama. Tačno. Može sa četvorkama. A ti? Koliko imaš ti? Kako ćeš ti da budeš? Ne znam, mislim da ću odlična. Odličan, tako? A da ima ovu Tekijanku malo? A ne znam, isto mislim da ću odlična. A možda i sa jednom četvorkom. A jeste vi bolje učenice nego muškarci? Koliko ima dečaka u odeljenju? Kod mene 10. 10 devojčica, 10 dečaka. A kod tebe? 8. A tebe? Kod mene je 10 dečaka i 12 devojčica. Jel se slažete s dečacima? Mi se slažemo. Jel se bijete? Ponekad. A jel vas slušaju oni? Slušaju. Moraju. A dobro, sad kad dođe raspust, gde će da se igrate? Kući, jel će da idete kod drugarica? Da. Jel gledate televiziju? Da. Šta volite gledati na televiziji? Pa neke emisije, serije, pa slagalice. A film? Da, i film. Volite filmove? Koje volite filmove? Pa ne znam, neke akcije. Volite, tako. A dobro, u školi koji ti je najdraži predmet? Fizičko, likovno i matematika. Fizičko prvo, tako? A koji si ti razred? Treći. Ajde ima, ti koji si razred? Ja sam treći razred, volim srpski, likovno, fizičko. Ja fizičko najviše. A ti? Pa matematiku, srpski i tako. Ali iz tih predmeta imaš petice? Pa iz matematike imam i četvorku, a ostalih imam petice. A su vam dobri nastavnici? Da, jes. Zadovoljni ste? Da. Aha, znači sve je u redu, tako? Da. A ćete se kupati letos na danu? Da. Uživate? A ćete danas da učite li? Ajde onda idite da učite, hvala vam. Ajde, čao. Doviđenja. U šetnji gradom, danas oko 13 časova, zatekli smo još uvijek dosta prodavaca na Kladovskoj pijaci. Kladovska pijaca je inače standardno snabdevena, mada svi kažu da bi bilo malo bolje kad bi bilo više sunca i da bi to sigurno obogatilo ponudu povrća i voća. Staze svog djetinjstva sa salašom želja da me mine, da obiđem stare staze svog djetinjstva sa salašom želja da me mine. Vreme je takvo da mi toplo preporučujemo da ostanete uz vašu televiziju, EuroMJ televiziju. Naravno i možete i 24 sata da slušate naš radio, MJ radio na 100,9 MHz. Još par dana pa će naša televizija započeti letnju šemu svog emitovanja. Naprosto mislimo da ćete biti zadovoljni našim novim programom koje ćemo emitovati za vas.
Dragi gledalci, dobar dan. Emisija Kratko u kojoj vas obaveštamo o najnovijim zbivanjima, događajima, a i vestima u našoj opštini. Nada se da vam je dobro po ovom vremenu, iako duva vetar, kao što vidite oblačno je i da mi umjesto da se već pripremamo za plažu, poneki već i još i lože. Taj Milorad Bekrija. Dakle, da ponovimo, danas je četvrtak, 9. jun 2005. godine. Da li ste uživali, poštovani gledalci, danas? A mi da vidimo šta smo pripremili za ovu emisiju. Rekao bi čovjek, još je mnogo rano da Dunavom plove regate ili se kreću čamci. A opet nije tako. Kao i prošle godine i ove godine, jedna regata čamaca uputila se ka Hajdučkoj vodenici duboko u Đerdavskoj klisuri. Manifestacija regata ovim delom Dunava stara je 30 godina. Ovo je u stvari priprema za već čuvenu julsku regatu na kojoj se očekuje da će biti preko 70 učesnika. Društvo kajakaša iz Kladova i Tekije, zaljubljenici u Dunav, imali su mnogo razloga za uživanje. Nama ostaje, dragi gledoci, da uživamo u ovim snimcima naše kolege Zorana Trnkića koji je napravio ovu reportažu.